Krsne slave su događaji koji okupljaju i čuvaju porodicu. Pred nama je jesenji i zimski slavski period koji može predstavljati opasnost od širenja koronavirusa. Kako će Staropazovčani proslaviti sveca zaštitnika kuće i porodice? Svako neko odabere sam šta želi, pa neka proceni šta mu odgovara. Ja sam proslavljala u krugu porodice sa nešto malo najbližih srodnika. Normalno, neću dozvoliti maske da nosi unutra. Da li ćete ići na slave? Pa, ako me pozovu, iću. Moje mišljenje je da slavlje ne može da šteti i da može samo da nam koristi, tako da mislim da bi trebalo da se okupljamo, onaj ko treba da se čuva, nek se čuva. Ja sam protivnik, inače, i mimo vanredne situacije velikih slavlja i velikih proslava kad su u pitanju krsne slave. Možda treba ipak se vratiti nekim tradicijama. Ako se samo setimo kako nekad bilo u predratnom Beogradu, ljudi su išli od kuće do kuće, pojede se neki kolač, popije kafa, a samo na jednom mjestu se ruča. Epidemiolozi ne osporavaju poštovanje verskih običaja, ali apeluju na odgovornost. Doći kod nekog na slavu sa maskom i ne izljubiti se, ne čestitati ovamo onamo, iluzorno je očekivati. Tako da ja mogu da pričam da bi to trebalo da bude distanca u krugu porodice, najužih prijatelja, da ne bude 40, 50, 100 ljudi kao što je ranije bilo. Ko će kome da donese koronu u kuću ili iznese iz kuće, vidjet ćemo kako će da bude, ali živjet će se i van tih slava. Opet priča, već svi mi ličimo na papagaje. Maska, distanca, higijena. Bez toga ne vredi sve ovo što mi pričamo. Patrijarh srpski i ministar zdravlja pozvali su građane da se u svakoj situaciji pridržavaju protiv epidemioloških mera, a da krsne slave proslave na način kojim neće ugroziti zdravlje i živote svojih najbližih.